I pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal, dobrodošli u još jedan novi video sa branja kajsija. Eto i u današnjem videu, kao što rekao, beremo kajsije za otkup, to jest za preradu. Inače, ovde su kajsije baš krupne, zato što su ređe rodile. Znači, ova njiva sada zove se Velika strana. Tako je zovemo, zato što se nalaze njive sve na jednom brdu. I to brdo, eto, zovemo Velika strana. Ono što je dobro, to je da više od pola puta, dakle 70% puta do ove njive je asfalt. I onda jedan kraća deonica gde se penjemo na ovo brdo i stižemo u njivu. Dakle, ovo je ona njiva gde smo krčili put do naše njive, do kajsije. Znači, to je ta njiva. Ko prati detaljno kanal, zna o čemu pričam. E sada, ovde su kajsije nešto zrelije. Tako da, moramo malo da biramo. Dakle, vidite, ovo je idealno, naravno, drvo. Znači, celo može da se obere. I ne samo što su zrelije, pošto su ređe rodile, ovde su i naravno krupnije. Znači, pogledajte kakve su. Što bi neko rekao, kao što je neko rekao tamo na komentarima, krupnije su od mandarina. Tako da, jako se brzo beru. Mi smo sada ušli sa onom jednom zelenom dugačkom prikolicom, dvosovinkom. Ušli smo u red i tako ćemo kao i do sada da kako oberemo jedan deo, tako ćemo da pomeramo traktor. Ja berem u dve kofe kao i obično, tako da pomeramo traktor i idemo, češljamo celu njivu. Dakle, nema ovde baš ne znam koliko, ovo je njiva velika hektar i 20. Ali nije sve pod kajsijom, ima nešto i pod nekim breskvama koje smo ipak odlučili da ih počupamo. Imamo nešto trešanja i to je to. Znači, ovde su one burlat trešnje. Nabrao sam ovu jednu kofu, sad ćemo s ove gornje strane da berem drugu. Evo je kofa. Eno ga Zoran tamo bere. Vidi se, ovi radnici su gore. Znači, ima 250 sandučića, plastičnih, onih crnih. I smanjili smo, dakle, juče je bilo 300, sad ima 250, zato što je jedan radnik manje u odnosu na juče. Juče nas je bilo osmoro. E, vidite, ovo su trule. Ovo, naravno, bacamo. Dakle, bilo nas je osmoro, sad nas ima sedmoro. I zato je malo smanjeno, ali krupne su, kao što rekao, i jako se brzo beru. Tako da, eto, mi smo već tu negde treći red u onoj prikolici za svega sat vremena, tako da ide, baš ide. Eto, danas gitarista nije tu, Bojan, nije tu komandir, nije tu njegova gospođa, ali zato su došle neke druge kolege i oni beru super. Tako da, ovo su sada sve moje kolege, svi četvorice i plus nas troje, ja i Erika i Zoran, i berkamo. Evo ga, da vam pokažemo kajsije. Či vidite koliko smo već nabrali do sad, za neko kratko vreme. Evo ih, ljudi su gore i tamo dole, ne mogu da prilazim tamo njima jer ću dobiti copyright. Puštaju muziku. Tu su, vidite, nosimo uvek i merdevine. Evo ga, kao lubenice.
to, gospođa Erika. Jao, je ova grana me nagrb. Polomi je bre. Preko lice. Polomi je bre. Pa polomila sam sad. I rekla sam, bacajte pod prikolicu. Dobro, gazdarice. Pa ćao. Ćao. Kako ste? Mi smo dobro. Hvala na pitanju. Kako ti? Mi a vi kako te? Dok ne počne kuvanje. Da, da. Pa počinje. Biće danas 33 stepena, kažu. Tako da nije tako strašno. Juče je bilo gore, ali ono srede i četvrta kaže 38. Oho. Tako da biće haos. Neće da dobijemo reum. Da. Evo ja donao još jedno. Taman. Evo ti. Taman. Oni hoće tamo da se jade, moramo da ponesemo. Znači tamo ćemo da, evo, pravimo pauzu. Ova prikolica je gotova, puna. A kad njih uhvati, našlo si ti. Našlo si ti. Na Novom Beogradu, si mi rastežio. Mogu. Pešterić. Pogledaj ga Zemunac kako je razgiban. Pogledaj kako ide, bre. Ide ga obere. Ide ja u 38 godina. Ovo je... Idi ga. Vrk. Zemunac kako piti. Na Novom Beogradu prvenstveno ove da dovedemo u red. E, stanite svi. Super, može i ovde dve, tri. Na drugu. Znači, prešli smo na drugu prikolicu. Znači, tu imamo ove plave. Ima još jedno 110 otprilike, tako nešto. Dobro, sad ovo već i što smo nabrali i što ima da se izruče ove kofe. I eto. Višak može samo. I ljudi, mi polako završavamo. Znači, u ovoj njivi više nema kajsija. Dakle, evo, za jedan dan ovu njivu smo smlatili. Imamo jednu ovu prikolicu. I imamo ovu pozadi. Znači, nije još skroz gotovo, ali ima još jedno ili dva drveta da se obere ovamo, da se probere i to je to. Uglavnom vidite, kajsije su, dakle, skroz obrane, gotovo skroz, jer ima još nešto vrlo malo da se probere samo. I to je to, bit će još možda neki put da se malo probere za pijacu, kalenić i to je to. Uglavnom, evo vidite, one su gotove. Dakle, nismo se mnogo zadržali u ovoj njivi imati dve tone otprilike, ali bitno je da smo ovu njivu baš završili i da se nećemo u nju više vraćati. Dakle, i to je velika stvar za nas, pošto ima još dve pune puncijate, ima još mnogo da se bere, ima još 20 tona sigurno, najmanje. Tako da, evo, mi se pakujemo, a vi zapratite kanal, lajkujte video, komentarišite. Dajte neku ideju komentarima za neki video. Hvala vam što me podržavate i pratite. A do sljedećeg videa, veliki pozdrav!